Među glodarima i raznim insektima, sa jednim zajedničkim kupatilom, u kontejnerskom nasilju na padalištu živi 12 porodica, među kojima je i 6 dece. U jednom kontejneru sa suprugom i 3 dece živi Zoran Ilić. Kaže da se više puta obraćao za pomoć opštini Gračanica. Kad sam došao 2016. obraćao sam se predsedniku koji mi je odmah ponudio u prvi mah, ako imam plac, da bi mi odmah napravio kuću. Ali ja nemam plac, nemam odakle. Ja sam ovde sad stekao porodicu, imam, mi smo petočlana porodica ovde u kontejnerima, da ja stvarno jedinu nadu koju imam, imam u predsednika da će da nam pomogne ovde u Gračanici sada sa ovim stanovima i nadamo se u njega i hoću da kažem, ako sada ne dobim ili ne uspem, ja ne mogu više decu ovde da mučim u kontejnersko naselje, jer ovo je nešto najgore na Kosovu i gledaću da napustim Kosovo. Zbog nedovoljnog prostora u kontejneru, Ilić je od dasaka i stiropora napravio improvizovani objekat, kako bi, kako kaže, njegovoj porodici bilo toplije tokom hladnih zimskih dana. Napravio sam od letve, od daske, od stiropora, od ovih starih kontejnera gde su mi dozvolili da vadim, od tu nekog đubreta što nalazim daske, napravio sam presoblje da mi deca ne bi se smrzle, jer sneg padne do pola vrata. Evo sad nismo imali struju od 8 do 4 popodne, znači haos koliko je hladno. Znači da nisam imao taj šporet i evo ova drva koja skupljam ovde, ja mislim da bi se deca i suprug da bi se smrzli. Znači nemamo gde da odemo. Goran Simić je raseljen u Lici iz Orahovca. U ovom naselju živi sam već 6 godina. Bolestan je i skoro je u potpunosti izgubio vid. Kako se grejete? Pa, boga mi, na grelicu. A kad nema struje? Kad nema struje, dva jorgana, čebe, jedno, drugo, čaša i tako. A stambeno, boga mi, oni su bili u komisiju, ja se nadam i živim u nadi. Ja sam raseljen u Lici, rodo sam iz Orahovca, već 5,5 godina, ovo je 6. kako sam ovde. A aplicirali smo ne jednom, nego... Ovo je 4-5 puta, bila je komisija. Direktor Odeljenja za zdravstvo i socijalnu zaštitu u opštini Gračanica, Aleksandar Popović, kazao je da zajedno sa UHCR-om lokalna samuprava planira stambeno zbrinjavanje ovih porodica. Zbog cele ove situacije oko pandemije, svi ti neki planovi su se, nažalost, malo i nažalost se malo odugovlače, tako da... Ja se nadam da ćemo u nekom narednom periodu, kad kažem naredni period, mislim već narednu godinu, da konačno zbrinemo te ljude, da se njima obezbede adekvatni uslovi za život. Na pitanje da li je ovo poslednja zima koju će stanari ovog naselja dočekati na padalištu, Popović odgovara. Ja se iskreno nadam, iskreno se nadam. Čak bi možda da nije bila ova pandemija, možda bi ovo bila, možda bi već u toku ove godine sve to bilo rešeno. Mi svakodnevno, mogu slobodno reći, svakodnevno pomožemo kao opština koliko smo u mogućnosti i oko ogreva i oko hrane određenim porodicama. U opštini Gračanica poslednjih godina izgrađeno je desetine zgrada namenjenih raseljenim licima, socijalno ugroženim porodicama i mladim bračnim parovima. Poslednja u nizu koja se nalazi u Gračanici završena je i stambeno će zbrinuti 36 porodica. Stanarima kontejnerskog naselja na padalištu ostaje da se nadaju da će se ovaj put naći na spisku dobitnika stanova za socijalno ugrožene u Gračanici, a predstojeću zimu i novu godinu dočekaće možda poslednji put u metalnim kontejnerima površine 12,5 metara kvadratnih.